Našoj listi za Novi Pazar je cilj ne samo da pred izbore, nego i nakon toga poboljšamo život svima, da u svakom selu kao i u ovom uradimo puteve koji su važni i nećemo stati na ovom jer želimo da trajno rešimo probleme u svim mesnim zajednicama Novog Pazara, rekao je Milan Veselinović. Nama je cilj da permanentno i sistematski odradimo puteve u svim mesnim zajednicama na prostoru grada Novog Pazara. Naša lista Zajedno za Novi Pazar, koju sačinjavaju Srpska radikalna stranka, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija Palma i PUPS, Penzioneri Srbije, ima nameru da svim građanima se dozvoli i pomoga ono što može. Koristim priliku da pozovem građane i meštane ove mesne zajednice Deževa da 6. maja izađu na izbore. Glasaju ne najbolje, a najbolji su sada momentalno Zajedno za Novi Pazar, jer im garantujemo da ćemo ih verno i dostojno predstavljati u gradu Novom Pazaru. I naš cilj jeste da se putevi asfaltiraju, a ne samo da se naspu. To što ne možemo stići, da sve asfaltiramo, ne samo ove godine, nego i sledeće i sledeće, ovo je pokazatelj da ćemo deo po deo uspeti da asfaltiramo svako naše selo, jer ćemo tako pomoći i mladima i starima koji su ostali na selu i omogućiti da se smanji pritisak mladih na grad gde je velika socijalna, da ne kažem baš beda, ali jeste nemaština i time poboljšati i ekonomsku situaciju i u gradu i u selu. Jedinstvena Srbija čini sve da, kao i u Jagodini gde je Dragan Marković Palma predsednik, ne postoji selo koje nije asfaltirano. I tu atmosferu ćemo preneti i ovde u Novom Pazaru, rekao je Srđan Reljić iz Jedinstvene Srbije koja je na republičkom nivou u koaliciji sa SPS-om i PUPS-om. Videli ste da je ovo jedna ozbiljna magistrala, jedan ozbiljan put, tako će biti i ostalim pravcima. Želim da vas pozovem da 6. maja zaokružite broj 2, jer je to koalicija koja će da vam obezbedi normalne uslove za život. Ova put mnogo znači za to što će se ova omladina zadrža što ode. Dobili smo i telefone i struju, trofazu i evo put. I imamo uslove još bolje ovde da živimo i da radimo nego u gradu što je. U mesnim zajednicama Šaronje, Deževa i Vranovina uradit će se put za šta je Ministarstvo za infrastrukturu obezbedilo sredstvo u vrednosti od 2 miliona dinara.